Ništa ja tebe nisam razumio, ti što završila, počela, završila, pa ko se opet... Čovek stoji, gleda mene i kaže meni, je li gospođa? Jer ova žena ima njenu kosu, prošla Gica. Kaže njena kosa. I tako kaže on meni, imam ženu, imam 2 sina, ništa ga ne šišaju ni za šta, kao kupe pare. Ja kao bi to svi razveli, kao nismo, hoćeš mi čak. Ti moraš jedno kaži, jedno čovječe ne daš sva posla. A što da ne? Da ti to neki... Tata, ali on ima 9. penziju. Ko? On. A ja kažem, imam to jedno se da niko penziju. Ja sam mislila da sudam da njega sledim penziju. Ali ima kuću. Ma jok, Ha? je privatno pobegao od žene i od dece. Pa kako ima deviziju penziju, a nije... Ostavio sve ženi dece, otišao, kaže, od ludaka. I on kaže, vidi, onda kupim za pojedem. I je otišao cijel vratila, njega ne ima. To ćeš mi... Gdje je on skrenuo? Ne znam šta će... Pa ima 77 godina. Šta si imala da razgovaraš? Šta si imala da razgovaraš dalje sa njim? Čim je on počeo da kad priča da šaleda.